Nisu one lude. Ko ti je sve devojka? Sad ne mogu. Sad ima dve. Mina? Ne bre, napolje. Ma dve. Imao je četiri. Ozbiljne, sad ima dve ozbiljne. Napolje odavde koji bi pogledao samo dve ribe? Koje? Tri. A koje bi tri ono šetao napolje? Šetao u vezi? Da, da se zabavioš. Nijedno. A pogledao bih ono za seks, dve, tri si. Koje? Minu nisam nikad gledao tako, napolju znam dugo, nikad nisam ni muo, ni ništa, sprdali smo se. Znate, maloletna. A? Maloletna je. Nemo to veze. To niko to ne konto svoje glavi. Ajde, i? Nije baš ne. I? Tri ribe. Tri, a? Tri. Ana? Nju ne. Majka. Ovde mi je top. Sanja? Sanja, da. Sanja. Anđela? Ne, ti je moj tip Anđela. Ajmo dalje. Ajmo pogađi. Kija? Sanja. Pa ne znam, Kija mi je oko za sprnju dobro, za zezanje. Pa možda me pogledaš slobodno, ni ne znam. Nije, ovu je. Za sprnju nisi. Pa rekao bi ti ja to, rekao bi ti. Nisi ti ruža devojka, nisi simpatična. Sanju, Kiju? Ne, Sanju. Sanju? Ajde, izuzimamo mene, ajde. Nemoj izuzimanja, svi pokuti. Ne, ja bi ti rekao, bez stvarno. Rekao bi ti Bora, nego mu glupo zbog slobina. Ne, nije mi glupo, majke mi. Nisi ružna, daleko bilo. Nisi sad, nisi sad. Jebo bi te nešto pitat, ali istino da mu kažeš. Ne. Ne, trebao bi te... Jebo me. Sanja, Sara. Oh, majka. I... Sad sam već da mi postavamo. Teodora. Teodoru sam znam je od napolje, uvijek sam ga gledao sam u ruku, dobro je mala. Ne, Teodora je meni najbolja riba ovdje, realno. Teodora, to je tri, i ova mala. Četiri. Koja mala? Ova? A? Ova je mala. Pa ne, bi njom ovo, ne bi zbog dečka njerka. Au, vrat! Eto, ušla, dobrodošla u Borino jato. Ne. Nije, ona mi gotivim da mi je energija oko za sprnju, dobro je za gotivim. Da, bre, ja sam brat. Ovaj, ovu kažem ti, ovu, kako se zove? Ne brini, nisu zniče Bore i brata. Bora svakog brata za dupe vata. Ovo malo. Poju malo. Divno. Divno? Ne. Poju jebot. Stavio sam sad i ovu tvoju, dobre. Ne, Lunu, bre. Koga? Luna meni je Lunu isto znam, nikad nisam dodao da je zapratim, nikad me nije privlačila. Nije ružna devojka, daleko bilo. A dobro, on ima svoj tip, ajde, i? A koji tip pa se divno, bre. Ne ume zajebavati? Divno, divno. Sanja plava, ova crna, Teodora, ti... Ma nisam tri plave ja. Sam nabrao, tri plave. Sanja, Sara, Sanja, Sara. Sanja, Sara. Sanja, Sara. Teodora. Tri plave. Onda ide Kija, ne, Ana. Ne, idem ja nigde. A ne, divna. Ne, Ana ide prvo, Ana. Ana pa Kija. Ma divna, bre. Kija je u top 5. Peto mesto. Ajde, peta. Ajde, dobro da, pa, dobro da se ne ljutiš, ajde, peta. Šta se? Se ne ljutiš što Borava me hoće, idi bre. Nemoj da me hoćeš, molim te. A dobro, ti ne bite pipno nikad, iskreno, bacačem plamena. Ja poštujem to. Zato što te poštujem. Naravno, pa znam. Ali nisi ružna daleko bilo. Au, brate, pusti me, Bore, rekao sam, ja se zuzimam. Ali nisi ružna, nemoj se plašiš. Dobro. Šta se sviđa? Pa... Alo, nemoj da mu odgovaraš. Njena harizma nije loša. Nije loša harizma. Fizički mi nije moj tip, iskreno ti kažem. A dobro, što ti se sviđa da je fizički najviše? Pa ne znam, brate. Nisam gledao, nije grudi, nisam ih ni video lepo. Hajde, ustani da vidim, molim ti. Hajde, ustani. Ajde, beži bre od mene, bre. Pa ustani. Neću te pojedem. Pa šta? Neću. Pa pogledao si me onda, si nisam pokazao... Te nijednom, nisam te nijednom... Ajde bre, videla sam... Alo bre, pa nemoj, videla sam ja ovo gledala. Alo bre, ga je... Dobro, nisi ružna, simpatična si, kod nemoži se. Ne, seri. Ja odlazim, ne ostavljaj me, molim. Ne, seri, seri tu bre. Evo, sad ti gledam. Ne, idem samo dobeća, krenula te. Ne, te, samo sam tela pre dva minuta da krenem, ali morala sam da čujem ko su tope. Au. Justina, sedi kod Boriva, bilo je... Au. Neka vas malo ozbiljno, sad ću ja doći. Slušaj, bit će još više kad mi za nokte daš. Kad ćeš mi daš pare? Kad se otvori radnje. I on treba mi vrati... Sad ću zagledam što... I on treba mi vrati 500 dinara, oto je mi 500 dinara. Pa dobro, imaš u hiljadama sim neki. Dajem tebi 500. Koliko to treba za te nokte? Pa 600 dinara mi treba. Daću tebi. A gde je još 100? Molim? A gde je još 100? Daćemo ti, ne brini se, dobit ćeš. Tebi dajem, dajem Sari. Dobro. A, vidi bolesnika. Gle, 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 gle. Jesi ti, dečko, normalan? I dajem ovo je malo, znaš. Ko je? Tebi. Ko je malo? Stalno hoćeš da kažeš malo je, malo je. Ani mora da da. Anu, volim mnogo.
A? Na nju si mislim. Da, Ani, Anu mnogo volim. Ani, morate da. Tebi, Ani i Sari. Pa ovo je čovjek bolesnik, majke. Šta radi ovaj? Druže, si realan da je ovo. Neće niko ulaziti, nekam što čuti. Ja, poljubi ga, poljubi ovo. Neću, to mora sedi. Jo, majko, ja moram ovaj stvarno u WC, brat, ja se ne zezam. Šta ti fali? Pa bura mi neki. Možda uđi budeš u Jomiđu. Mi se jebao. Ne mogu, moram kod mate. Kad je kod mate? Od mate napravo. Da, budala šta uradi. A dobro si ga to, dobro si ga sredio. I ti si ga dobro budi sredio. Pa, kako se lepo. Zajebao, šta ti? Znači, neću vam te reći neću. Ajde, pomerim joj. Kako su oni mučenici u Nišu u zatvoru? Sve ako su ga blindirali, ne može da im otvore, druže. Si gledao? Šta? U Nišu u zatvoru, kad se odbije. Jaj, život. Šta? Boros, možeš ti izađeš. Otvorili sebe. Slobodan si. Sad ću, sad ću. Mislim da izađu. Pa bate, niki se žemar merijem razvaljivo. Čuti, Adam, skenjao se. Što sam izašla, šta mi se. Kao, ti nisi stvarno dečko normalno, majke mi. Brati, ja dušu i dvije priču o seksu. On kaže njoj, aj ustavno te malo vidim. I ona ovako, znaš kao... Dobro, Kije je otvorena za saradnju. A Bore, čim je ušla, ona se nešto naguzila i Bore doko. Razumeš? Ali odmah je rekao kad si ušla... Pa je bilo tako. Pito je Slobo, je bi se Slobo ljutio, kaže Slobo naravno. Slobo mu rekao se ne ljutio. Kao on ima zeleno svjetlo. Ljudi mi rekli, mace, se ljubi, utrebi, izboćete, mace. Samo treba Slobo puno voć da potpiše. Sad ću da kažem. Revers, revers. E, sad ću da kažem, ovaj Bora, znači... Reci Slobo, šta ti dopuštaš u moje ime? Do koje mere da idemo? Prvi dan realitija, drugi ili sedmi? Koji dan realitija? Prvi, drugi, do sedmog možda biraš. 7 dana prošlo, opušteno. A Bora, kada? Ide ovo što je postoje, ko zaslava. A vidiš stvarno i pomera. Neka, ovako je figura. Ili za Jelena Slavo bilo voliko mjesto. Pa boš je lijepo ovako. A državni praznik. Tebi kaputa, jel? Ste prošli, vrat? Malo mi je lakšo. Treba popiš bromazepam. Bromazepam treba da popiš. Dobro sam rekao. Treba sam nekoli kare, ali su me kolirali. Treba popiš. Kad bi imala diklofenak i bromazepam zajedno, popustilo bi to odmah. Jel mažeš ono? Da, ne mažeš. Treba ostati šar u mojeg uvijek. Pomaš. Ti poznam, pevaš ne. Sad ih ukradi batak iz tenjera. Ajde, Šta? Na kojim batak Filip ste nije? Ja. Uzmi. Moje. Čuti, molim te. A gdje drugi? Neko je uzeo da se zajebava. Ko je? Aj, šta se smije? Ko je? Kije, se smiješ zbog toga? Ne, smijem se Milan. Marko? Nisam ih slušao. Gde? Milan, Milan je uzeo. Tanjer. Tanjer, brate, sam. Vidio li tamo negdje? Evo me zajebavaju za hranu, brate. Znaš li možda kvasa zde? Snajka? Znaš gde je kvasa? Kova fora, brate. Daj, čovje.
Samo gledam ko, gledam ko može da bude sam. Gledam ko može da bude sam, aj. Ko može da bude, tačno sam znao. Na frižder gore. Gde, gore? Sam sam ga pogledao i sve mi bilo jasno. Ne, ja se smijem zbog nečeg drugog i on najde i onda se naspe. Tu jebote, ne mogu da verujem. Znači da ne bismo našli, prvo bi tamo pogledali. Čiji su prezlete? Ću vam. 15 do 5. Čiji su prezlete? Čekaj, lakše onako. Kako? Pa... Vidite, da? Hoću malo, imam i ja, mislio sam da ovaj, za uštipke da ga smo. Meni je okej, okay. Nije onako puno začinjeno. Laganije malo. Da, nije teško puno. Neš. Još malo. Otišla. Ali ja sam joj ugasio ovo urenje, da znaš. Neće da izgleda. Ne mogu više prediti. Skloni. Dobro, pa ne možemo da... Kvasac, gde? Ja sam joj dao neki kvasac da mi čuva, pa ako znaš, slučajno. U vratima? Nema u vratima. Imaš naš kvasac, brat. Ima, da, imamo jedan. A u vratima, nađi, imaš u žutoj kesi. Mora da opereš to, ljubite, brat. Sad ćemo da opereš. Jer ako ima drugi, ti meni mogu i drugo, meni nije teško. Evo. Bolo, sad kad mi daješ, ja ću prvo da operi. Evo ti, Marko, naš. Treba mi trećina jedna. Anđele mi je rekao da ti dao. Hvala, Anđele. Molim, Anđele. Evo. Znači mi ispar zub. Kaži me. Znači mi ispar zub. Neće ti, dobar. Tebe Bog voli. Pa ti veruješ u Boga, brate? Da. Bog će da ti plati. Za mene trebaš malo soli, ali ne znam tebi dalje da sam. Evo. Hvala ti puno. Bole me ovo za pare, bre. Jebe mi se više za pare, onako će po cao sve žive. Ti opet digli pare, šta? Ne, bre. Da mi ostane za kocku, brate, da imam 2000 za kocku i da ću ti izdanim devojkama, bre. Evo ovde. Tu. Za frizure, za sve dugove da mi vrate i to. Bora, hoćeš drugu tu. Da izdelim devojkama dugove da mi vrate. Čertam. Joj, muka mi je. To je ovaj, brate. Herkules. To glumi, bre, gladijatora, bre. Russell Crowe? Da. Kako crta čovjek, majko sve. Crtao samo te na depovu, jebem te usta. Matro sam crnik. Zar nije luk dobar za želudac? Pa jest. Pa što me boli onda? Pa ne boli te od luka želudac. Od soka možda? Ne, nego te boli, brate, želac ovako. Sad kišu jedan mali. Čokolada bananica. Umotana u foliju. Stvarno? Da. Znaš koliko sam pojela? Zato kada nije, na primjer, u spulju dobro izdinstan luk ili u sarmi ili tako nešto, zna da možem. Pa da. Kad je dobro izdinstan luk... Baš sam pojela baš puno. Ja sam verna, ti si vera. Da li se ona dobro? Šta? Dosadno mi je. Pide da li me neko zlijeđa. Filipe, kako tvoje kuće ovako inače? Šta? Kako su tvoje kuće? Kako ja to da znam joj? To je fora, debil. Šta si obukao to, majke ti? Što? Uskoro će biti ovakav. Znam se, zovem se Nena. Zamišljam. Žana. Sada zovem se Žana. Žana Đogani. Top. I to mi je... Šta ti kaže? A to mene dotiče. Treba se napuniti, brate, ovo.
Nemam pojma. Pa ne jeste ništa. Više od 60 minuta i 200 grama. Da. Da. E, ja odlazim u svoju kapsulu. Sunčo rekao, pomerite da ga stavim. Što je bilo, bilo je. Ja, da ne mogu da se poslala Kera na bliski ispred. Šta? Hvala, budala. Ovo je iz Semira. Bravo! Aha. Aha. Girico moje. Girico moje. A ti odatak i živiš, jel? Kako se uvek, brate, slina s kamenju nosu tačno da mi remeti facijalne ekspresije? Da. Zabode, ubode me. Ako zateže te, bro, nešto. Kao da imam štipalja. Štipalja. Neno. Znaš ti šta je paljak? Ne. Bosanci kažu za kutlaču paljak. Paljak. Nena, ispušiš i ti taj, tu torbicu iza. Kakvi si luda, bre. Da ti ispustim kad sve kradu. Pokrali mi sve šampone, bre. Ma, ajde. Koje šampone za stomak? Ja svima pozajmim, života mi mogu, ali svima da. Ne moramo ništa da kradem. I to živim, brate, da mi neko ukrade. Ovde, ja imam sreće što kukti svi plaši svoje, pa neće niko da krade ništa. Kukti šampona i madela. Šta kreš ti, Luna? Dva brijača, dva ja? Šampona. Pokrili ti brijače? To. Si me spomenula nešto? Ja imam sreće, kažem ti što se svi plaši svoje, pa neće niko ništa da krade. Inače bi ukrali sve. Ne znam šta da uradim ja da me se plaše sad. Pa na bodi slobu. Da. Da, na primjer. Šta crtaš slobo to? Evo to, ali ti imaš dar za crtanje, brate. Kad se vas dvoje ljubite? E. Kad niko ne vidi. A, cvrc kad Nena vidi u pola šest. Cvrc. Evo, sakrimo se ljubiti. Ako je lepo je da se ljubite u usta. Pa nisam se ni ja ni sloba nešto mogu ljubiti na pušenu. Kevin Spacey. Ne. Ja ovdje legnem rej samo gledam. A nisam ja ovaj kako se zovem. Sinuć. Budala. A Charlotte Spacey. Šta je to? Sada na kako crt sada na kraju. Vidim. Jema, wow. Komentariš ovo te vidite ovdje puno. Stvarno lepo. Kao. Ali bolje mi je onaj prvi što gledam. Bude mi se glavu dnes. Čudim je da Sanja ne spava. Ajde za podrumu nešto ti sklonu. Wow. Šta? Cijel čak sa hranom. I stavim neko te gori. Pa sam izvuk pušku, a? Ne, ne, nešto, nešto. Šta ona najviše? Moram me nakaradiš to za likom. Zapalim živu. Kojeg živu? Ne znam, devet. Vidjet ćemo se, Vlade. Neće. Koji je? Ja mislim da bio bire. Koja? Puška. Če miš koja je puška? Evo, ova puška. Pa, ne znam koju pušku vidiš. A mi se sviđa, da. Koji? Crveni. Oba su crveni. Koji je puška? Šta da te pitam? Daj mi kipu. To je jedno, to je jedno. Gleda sam. Je vidjela? Ne. Kao kure. Ajde, baci, nije to mažem, bar ovom budem. Ko je? To je Sarin. Pa nisam nikog kako se. Možda se otvori da nam. Ma zajebavaš. Ne mogu da se otvore, ono. Do reži. Gde si ti sedeo? Kako? Vidi se noge, brate, to. Zamislim može se uđe ono. Pa zamislim. Namuše, pravi si šipcari. Zato što se obuka to? Zašto mi je to prljivo? Evo, samo se napravim. Hvala bi da mogu da ti prinesem, samo da osjetiš koliko je to.
tu količinu. Ti mi pokušaj objasniti. Pa ne može, veri. Ja volim to slušati. Ali ne mogu da ti. Samo ne može kad ne. Baš ono... Idu, prevaziš ovi sebe. Ja sad mislim da, da ovaj ne može napraviti veću budavu. Dobar ti trenerka, Miki. Miki, dobar ti trenerka. Taj fan baš ima ukusa. Baš je top. No. Pa samo neke stvari mu šalju. Donesi mi. Donesi možda lepo. Da, nemoj tamo pričati, nećete vi pričati. Ne. Možda. Oni ovdje vrište su, normalno. Ja ću danas i prekla. Ja spavam ovdje kod topliki. Ja pet dana po sat vremena. Nemoj Filipo. Filipe, donesi mi moj. Opranje, opranje, majke. U periodu na njemu svaku... Ko se piša, povraća prdi. 7 dana korač ispolivalo. Sigur, ne pere ni svoje, a gamuli njegove. Kome, bre, šta priča? U sanju, ono će. Iz hotela. Gdje je Janja, brat? Ti ne da perem veš. Da se šiša. Pazim, odem u restoran. Neki lupam kada će to god. Da odem u lice. Da je to baš pa. A kurat, poslije, preposlije, šiša se tamo četiri dana. Koji će manja? Ne, u korpice. Ne, prezlutko mi je. Ićeš mi na neku malu zabit. Možeš rekao da reaguramo i kako sam bio bolest, ne? Who cares? Kada sam se razvolela nagle. Možda sam ja po učinu svakog spavljala. Jesi, rekao ću spavljala, šta je spavljala? Miki, ustira za spavljala. Jeste ono bili terećeni s tim na srednjom kolu. U početku, da. U početku, pa šta? Šta sad pućeš tu spavljala? Šta ona? Prekini mi se, ne razvoj! Ej, Irizvić. Serija se osjećam. Serija, što se tiče tebe, vidjela što. Dok sam uvijek htio svašta. Ona je sve da se plaši. Sam baš bolj. Zato što i nisam završio. Ja bi bukvalno mogla. Cijelo cijelo. Nemoj prada ovaj vidjušu, jebo. Bez bo. Ono, vajem to ono 5 minuta pa. Sreće moja, gdje si izbio? To s tebi nije... To je nenormalno nešto, kunem ti se. To ne možeš da me zaustaviš, bukvalno. A ti da li je dijete malo, bezobacno? Ima ovako kao miš sa repićem.
ti imaš daljinski i upravljaš. Ovo te kogu te nije vidio, dajte volio. Ko ovo na mene? 36. Pa to. Pićo, ajde to pićo. Da. Ne, ali to je više fora kao ono eksperimenti, sve nije to sako. To je tira da vedi. Ljudi su fora ti podimo ti na neku večeru, ja to stavim da rekao kažem. I onda ja sredim dok sam tome. Da, mora zoveš mene to. I onda kad dođem u kući, ti meni sam to. I to je haos. Sve kad budem te vodio, te poznam s mojim. Zamisli. Ne, ali... Za koliko ste li godina radne izvore? Znaš li blam? A mene može tako stvari... A ja bio za du-du-du. A mene može tako stvari nekako... Te akcije to... Ovdje mene sada je ovaj običajne stvari. Kaži im da spavaju ljudi. Vidim, pričam. Vidim, neće da spavaju ljudi. Zorana, zatvori vrata. Spavaju ljudi. Zorana! Zorana, zatvori vrata. Ujebo, tako će su zatvori. Vrata, zatvori. Zorana, bavim to, normalno. Jeđa ja sebe. Pukla sam danas, veri. To su ti moji. Zapravo napad, otvori kola. Ne. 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 Ne